Pa bilo je, pa dobro, bilo je teško, svaka utakmica sa Hrvatskom je, znate, sami teška i po sebi nosi neku težinu, ali nismo ušli, kao i ni na prvoj utakmici, nismo ušli skoncentrisani. Ja mislim da je to glavni razlog zašto, da kažem, bez podcjenjivanja, naravno, nismo napravili veću prednost, jer svi znamo da Hrvatska sada ima probleme i da su u kakvom god sastavu, vidite, ove djevojčice su dale sve od sebe i svaka čast, stvarno čestitam na igri, ali šta je tu, mi uvijek gledamo sebe, tako da sreća sa ovom pobjedom, jedna manja i eto, idemo dok god možemo. Pa dobro, uđer polako, da mi odigramo kako treba sutra protiv Engleske, pa ćemo onda pričati šta dalje i kako, ali eto, da još jednu utakmicu uđemo skoncentrisano. Ja se nadam konačno od prvog minuta da nećemo imati razloga za brigu na poluvremenu, ali šta je tu je, dok, kao što kažem, dok god je rezultat u našu korist, pobjedi se ne gleda u zube. Ja, pa da vam kažem, eto, mi imamo skor s njima negativan, kao što i znate i vi. Pa šta znam, ono, da damo sve od sebe i da, kao i uvek, da pružimo svoj maksimum u odbrani, u napadu. Svakako ćemo se spremiti više nego što smo spremali za ranije utakmice protiv njih, jer je ova još od većeg značaja i bolje smo za jedno iskustvo od evropskog pre dve godine. Tako da se nadam da ćemo sad konačno sklopiti sve kockice, da će to biti kako valja.